Dakle, sad ću uzeti sladoled od vanile i stavit ću ga u blender. Šta mi još treba? Jao, fuj, gadni sir. Sve to ću pomešati zajedno. O, da, veoma lepa plava boja. Ali miris i ukus su odvratni. Sipat ću to u aparat za sladoled. To je to, sladoled je spreman. Trebalo bi ga ukrasiti nekako. Takav sladoled je najbolje ukrasiti crvima. Fuj, kako gadno. Stavit ću ga ovdje. A drugi sladoled će biti ukusan. Uzet ću crveni sladoled. Sa čim da ga pomešam? Da, znam. Sa ovim slatkim dijelom. Malo crvenog, malo plavog. Trebalo bi da dobijem ljubičastu boju. O, dobila sam boju maline. Super, mnogo lepo. Sad treba sipati to u aparat. Jao, boje je ekstra. I ukus je nevjerovatan. Sad treba dodati ukrase. M&M's bombone će biti taman. Divno, stavit ću ga ovdje. Pitam se, ko će koji sladoled dobiti? Ja ću biti prva. O, da! To je mnogo ukusno. Hoću i ja takav sladoled. Mnogo je dobar, oduševljena sam. I kornet je tako hrskav cool. Blago meni. A sad ti probaj, hajde. Dobro. Jao, fuj. Neću to jesti, nema šanse. Jedi, jedi, to je za tebe. Fuj, odvratan je. Povratiću, ne mogu više. Bolje što brže da završim to. Kako to jedeš? Jao, kako gadno. To je najgore što sam jela. Umreću. Baš si smešna. Sad će biti nešto zanimljivo. Ovaj sladoled će biti taman za moju ideju. Sa čime da ga pomešam? Da, znam. Uzet ću senf. Sladoled sa senfom. Biće mnogo ljut. Jedva čekam da ga neko pojede. Boja će sigurno biti lepa. Ali ukus se nikome neće dopasti. Baš me zanima ko će ga dobiti. Dakle, sve spremno. Ostaje samo da napravim sladoled od toga. Da, kao što sam i mislila, boja je zaista lepa. Ali ukrasit ću ga hranom za mačke. To je gadno čak i gledati. To je to, stavljam ga ovdje. Sad ću spremiti nešto lepše. Sladoled od čokolade. To mi treba. Moram ga sa nečim pomešati. Sos od jagoda će biti super. Sipat ću što više. Biće veoma slatko. Promešat ću jagode i čokoladu. O, da, divno. To je ekstra. Sipat ću sve to unutra i napravit ću najbolji sladoled od čokolade. A sad ću ga lepo ukrasiti. Tako je. Svaka mi čast. Stavljam ga ovdje. Ko će ga pojesti? Blago njemu. Wow, kako zanimljivo. Hajde da igramo kamen, papir, makaze. O, pobedila sam, da vidimo šta sam dobila. Izgleda dobro. O, ne, pogrešila sam. To je nešto odvratno. Fuj, kakav užas. Jedi, jedi. Mačja hrana, fuj. Gotovo, sve sam pojela. Brzo si završila. Sada ti. Dobro. O, da, dobila sam mnogo lep sladoled. Mnogo mi se sviđa. A rado ću pojesti sve. To nije fair. Opet ću uzeti sladoled od vanile. Ali to nije dovoljno. Treba još nešto. Fuj, mrzim ribu. Ali to neću ja jesti. Tako da ću dodati mnogo ribe. Još nikad nisam pravila sladoled sa ribom. I uzet ću još brokoli za bolji efekat. Ne mogu ni da zamislim kakav će ukus biti. Na prvi pogled se čini da je to običan sladoled. Ali samo ja znam kakav je u stvari. Ostalo ga je ukrasiti nekako.
Manč me luda. To je prevara da bi devojke pomislile da je sladoled lep. Stavit ću ga u kutiju. Znači, opet mi treba sladoled od vanile. Ali ovaj put ću ga pomešati sa nečim ukusnim. Ha, ipak ne. Uzet ću morski kupus. Ovaj sladoled će također imati zelenu boju. Stavit ću to u aparat da bi ispao pravi sladoled. I njega ću posuti nečim ukusnim. Naprimjer, ovim slatkim konfetama. Da, izgleda nevjerovatno. Ali sami znate kakvo je u stvari. Sve je spremno. Mogu li ja prva probati? Šta je tamo? O, kakav lep sladoled. O, ne. Ukus je odvratan. Stvarno? Moram ga što brže pojesti. Fuh, to je bilo užasno. Kao da sam jela travu. Sad ti. Šta onda mene čeka? O, moj sladoled je sa mančmelovom. Prelepo. Ne, nije. Pogrešila sam. I moj sladoled je ružan. Povratit ću. Jedi to brže. Ne mogu. Ima ukus ribe. Neću. Dobro. To je nemoguće jesti. Da vidimo šta ima ovdje. Da, sve sam smislila. Uzet ću kao i uvek običan beli sladoled. A za boju ukus dodat ću ovaj crveni luk. Što više luka. Da, super. Dalje ide Nutella. Ali sumnjam da će Nutella nekako spasiti taj sladoled. Jer sam stavila stvarno mnogo luka. O, mnogo lepa boja je ispala. Ali miris možete zamisliti kakav je. Sad ću napraviti sladoled. Ova lila boja je predivna. I gore ću staviti medvediće. Cool, uopšte ne izgleda kao da je sa lukom. Stavit ću ga ovdje. Šta još da smislim? Ovaj put ću uzeti sladoled boje dulje. Divno. Sad ću dodati malo pilećih nogu. Ni malo Coca-Cola neće škoditi. Sipat ću svu flašu, da. Oh, yeah. Jao, tačno, dodat ću još i kečap. Ovaj sladoled i onako već ne može biti gori. Biće zaista odvratan. Crni je, fuj. Ne bih nikad to popila. Ostaje samo da ga sipam u kornet. Izgleda zanimljivo. Posuću ga konfetama. Izgleda stilski, ali ukus je zaista grozan. Devojke, probajte. Ja. Da vidimo šta sam dobila. O, izgleda lepo. A kakav je ukus? Joj, nemoguće ga je jesti, strašno. A tako ti treba. Nema veze, jaka sam, pojest ću sve. Čekajte, šta je to? Kiletina sa Coca-Colom, fuj. Sad ti jedi. Sad ću. Ljubičasti sladoled sa medvedićima. O ne, uopšte nije lep. Šta mi je sa licem? Nećete me naterati da ga pojedem? Nema šanse. Moraš. Dobro, uradit ću to. Ali ako povratim, nisam kriva. Fuj! Ćao, ćao! O, toliko svega imam. Uzet ću sladoled od vanile kao osnovu. Sad čime ovaj put da ga pomešam? Ovaj put će sladoled biti sladak i lep. Sa Oreo kolačima. Da, odlično. Ali dodat ću još i nagetce. Ukus će biti zanimljiv. Pomešat ću sve to. Biće veoma neočekivano. Boja je ispala lepa, ali sumnjam da će ukus biti dobar. Čula sam da se meso uopšte ne slaže sa čokoladom. Sve to ću posuti pomfritom. Smislila sam odličan eksperiment. Ovo još niko nije radio. A drugi sladoled ću napraviti ovako. Uzet ću čokoladni sladoled. Jao, divan je. I sipat ću jagode u njega.
Sipat ću sve što imam. Da, bit će super. A još ću dodati sushi. Pitam se kakav će biti ukus. Kao i uvek, to sve treba dobro promešati. Boja je lepa, ali ne bih to nikad probala. Sad ću sipati sladoled i ukrasiti ga čokoladom. O, da, izgleda privlačno. Ali miris nije nešto. To je to, može se jesti. Hajde ti. Dobro. O, moj sladoled je lep. Nadam se da me ukus neće razočarati. Pa ne znam, ne mogu da shvatim. To sigurno nije najgore što sam jela. Hajde, sad ti. Spremna sam da probam. O, to je čokoladni sladoled. Ali ukus je malo čudan. Uglavnom, može se jesti. E, ja nisam razumela šta je to, a ti? Mija. O, vidi, zajedno smo pojeli. Super. Izgleda da sam konačno napravio beskrajnu čokoladu. Moći ćemo da ga pijemo non-stop. Jao, mislim da tvom piću nedostaje još tečnosti iz ove epruvete. Ne, sve ćeš upropastiti. Sve će biti u redu. Jao, gledaj, nešto nije u redu sa čokoladom. Pomera se. Jao, dobili smo čokoladnu eksploziju. Uzgred, celo lice ti je sad u čokoladi. I dvoje. Čudno, čak mi i ja sam postao brown kao čokolada. Slušaj, pa to jeste čokolada. Baš je ukusna. Stvarno, ne mogu da verujem. Daj da probam. Tako je, čokolada je ekstra. Jao, vidi, ovo je pravo zlato. I ja ga imam. Čuj, ko od nas ima čokoladu? Moja poluga miriše baš lepo. Osjećam da sam to ja. Pa probaj. Tako je, čokolada je kod mene. Ne treba mi zlato. Jel da? Možda i ja imam čokoladu. Treba proveriti. Pa, jel čokolada? Jel ti se svidala? Ne, vidi, svi zubi su mi se slomili. Kako sad da živim? Da, baš si smotana, ali ne brini, imam plan. Niko ne zna, ali ja sam zapravo zubar. Otvori usta, sad ću te izlečiti. Ne trebaju mi tvoje zubi, imam bolju ideju. Daj mi zlato. Jao, hvala ti puno. Nema na čemu, ipak sam doktor. Hajde da skinemo poklopce sa zatvorenim očima. Kakav je Alex najvan? O ne, neću da jedem ljutu papriku. Ali Alex će rado pojesti. Alex, vreme je za otvaranje. Jao, imam čokoladnu papriku. O ne, a kod mene je prava. Verovatno je mnogo ljuta, ali to je već tvoja stvar. U međuvremenu mogu probaciti svoju slatku papriku. Pogledaj koliko čokolade. Očigledno sad ja moram probati svoju papriku. Čudno, uopšte nije ljuta. Vidi, ima čokoladu unutra. Ako ja imam čokoladu, šta je onda kod tebe? Šta je tamo? Ah, tamo je ljuta paprika. U pomoć! Ne znam ni kako da ti pomognem. Iako mislim da će te voda spasiti. Ah, vruće je. Sad mi je još gore. Onda čekaj, sad ću se vratiti. Dok ti hodaš, sve ću samo uraditi. Eto, posebno za tebe sam doneo celu kantu mleka. Zatvori oči. Već sam sve sama ugasila. Jao, Pop It je super. Mogu se igrati s njim. Slažem se i ja volim te igračke. Ali zar ti nije čudno što se oba dvoje igramo s njim? Jedan od njih mora biti čokoladan. Ja svoje ne mogu ni da zagrizem. Vidi, nešto je nacrtano na njemu. Upitnik. I na mom popitu je. Hajde da ga pritisnemo. E, to je druga stvar. Sad imam ne samo gumenu igračku, već i čokoladnu kolu. Unutra je litra čokolade. Jao, tako je ukusna. Mlečne.
To je moja omiljena. Imam ideju kako kombinovati čokoladu i Pop-It. Mogu sipati čokoladu u Pop-It i spast će čokolada u obliku Pop-Ita. Za to će mi trebati samo zamrzivač. To je to. Sad imam lep i ukusan Pop-It. Daj mi barem da ga probam. Šta još? Mogu i bez tebe ga pojesti. A ti možeš samo da gledaš. Baš si bezobrazna. Mada, koga ja čekam? I ja imam kolu. Također mogu sipati u Pop-It i dobiti nešto ukusno. Bitno je ne zaboraviti da je stavim u zamrzivač. Šta može ispasti iz obične kole? Sad ćeš saznati. Hej, boli me. Vidiš šta si uradio? Nisam hteo. Samo sam jako žurio. Hteo sam što pre da probam svoju lizalicu od Coca-Cola. Tako lepo, da i meni da probam. Naravno, ja nisam poslapan. Osim toga, ova lizalica je previše lepljiva. Bolje da pojedem tvoju čokoladu umjesto nje. U redu, vidim da ne možeš bez mene. Ne brini, sad ću ti pomoći. Mislim da je bilo jako zabavno. Slažem se. Eto, samo mi je kaktus nedostajao. I ja imam kaktus. Verovatno su jako oštri. Joj, stvarno. Jako se bode. Stvarno? Moram i ja pažljivo da pipnem svoj kaktus, a da se ne ubodem. Točno, mogu samo da probam iglu. Kako ukusno! Ovo nije igla, nego ukusan kolač. Ima ih puno. Poslednji je moj. Jao, kaktus mi je ostao bez igala. Ali nadam se da je ovako ukusan. Prelep je. Kao i tvoje brown zubi. Manje priče, više jedi. Ja imam pravi kaktus. Neće ga biti lako pojesti. U stvari, imam dobru ideju. Da bi mi igle ne smetali, treba ih samo obrijati. Pazi, svele ti pravo mene. Izvini, nisam primetio. Sad je ispred mene čelavi kaktus. Ali zašto bi ga grizao kad mogu uzeti od njega najlepši deo? Sok! Fuj, to je užasno. Želim da probam, daj mi to. Ma pij koliko god hoćeš. Jo, fuj. Povratiću. Odmah sam ti rekao da nije lep. Ovo je najgori sok koji sam ikad probala. To je novi iPhone. Pošto je kod tebe pravi, onda ja imam čokoladni. Da, tačno, 100% je od čokolade. Vidi, ovo je prvi iPhone koji se savija. Osim toga, je sivije i mnogo ukusan. Misliš da je to cool? E, pa nije. Super je kad se pred tobom pojavljuje bilo koja hrana. Sve što poželim, bit će na mom tanjiru. Mogu li ja da probam? Ne, želim sama da pojedem sve to. Joj, ne želim da jedem buba švabu. Alex, izvoli. Ništa mi nije žao za prijatelja. Hvala ti, pu... Jao, buba švaba, spasite me. Fuj, gadno. To je prava, odvredna buba švaba. I sad je na glavi Alexa. Šta? Ne, neće dozvoliti da me jedeš. Oterali smo je. Da, i kao nagradu imam još puno slatkiša. Jao, Barbie, vidi, ovo je prava kamera. Slušaj, slikaj me jednom. Hoću lepu sliku. Hajde. Ispalo je super. Alex, možeš li me sad ti slikati? Hoću ja dobru sliku. Nema problema. Ispalo je vrlo zabavno. Čak bih rekao i smiješno. Smiješno? Pokaži mi brzo.
Wow, šta si to uradio? Ja sam te lepo slikala. U redu, zaboravimo na to. Ja imam čokoladnu kameru. Pitam se koliko je ukusna. Jesi li video ovo? Pretvorila je naočare u čokoladne. Nisam to samo video, već ću i pojesti te naočare. Izgleda da mi nećeš ostaviti ni pače. Nema veze, onda ću pretvoriti u čokoladu svoje cipele. To je cool ideja. Jao, moja stara patika se pretvorila u ukusnu čokoladu. To je tako cool. Mogu li bar da zagrizem? Molim te. I ja ću ti dati svoju kameru. Ne, ne može. Onda ću ti ukrasti kameru. Nećeš smeti. Ups, šta se desilo? Izgleda da mi pričljiva Barbie više neće reći ni reć. Mogu je i pojesti i neće mi ništa biti. To je tako cool. I ukusno. Ja ću uzeti sve ovo. Naručujem. O, već neko kuca na vrata. Verovatno je to moja naručba. Idem da otvorim. Ko je to ovde? O, zdravo, uđite. Izvolite, doviđenja. O, kakva velika kutija. Pa, hajde da je raspakujemo. Ovo treba pomeriti negde. Daj da ti pomognem. Hajde zajedno. Lako ću to uraditi. A ja ću se pobrinuti za smeće. Treba ga skloniti. Treba će nam daske. I bušilica. Jau. Okay. Sad ću zakucati ovaj ekser. Uradit ću to kao pravi profesionalac. Nekoliko pokreta i to je to. Jau, šta se desilo sa mojom haljinom? Moja prelepa roza haljina. Obožavam narandžastu boju. A moja omiljena boja je plava, tako da ću ofarbati zidove u plavo. A bit će veoma lepo. O, farbaću sve. Završeno. Farbu ću skloniti. Super. Ovde nedostaje zelene boje. O, da. Zeleni zidovi, cool. To izgleda ekstra. Da, tako je mnogo bolje. Ej, zašto to radiš? Naravno da volim roze boju, ali treba nekako ukrasiti ove zidove. Samo ti izgleda mnogo bolje. Malo ću očešljati to. Da, tako će biti mnogo bolje i prijatnije. Joj, šta to kaplje na mene? O, divna narandžasta boje. Dakle, devojke, završili smo. A vreme za spavanje? Joj, kako čvrsto. Vrti mi se u glavi. Šta da radim? O, znam šta. Treba da se zagreje malo pre nego što počnem da radim. A sad mi treba palica. Pa, ko je sa mnom? Šta treba? Možeš li bacati jastuke u vis? Pa, što da ne? Znam šta ću raditi. Uzet ću ovaj jastuk. Hvataj. Odlično. Hvala ti puno. Baš sam htjela ove jastuke. I još jedan. Nešto nedostaje. A evo ga, drži. I posljednji. Gdje je? Hvataj. Ne, knjiga se raspala. Baš neprijatno. Šta je to? To je moj udžbenik iz biologije. Izvini, nisam htjela. Pravit ću se da to nisam ja. Samo ću mirno proći. Evo, šta je to? Kakva je to kutija? Veoma zanimljivo. Moram je otvoriti, ali prvo ću je staviti sebi na krevet. Da je niko ne bi video. Tamo je sigurno nešto zanimljivo. O, lepota! Mnogo volim košarkaške lopte, košarku i sve to. Kako bih još mogla da ukrasim svoj krevetić? Da, ovim. Odlično. Bučice. Nikako bez njih. Smislila sam. Okačit ću ih ovde. Da, izgleda odlično. Ja sam moć. To je zaista cool. Hoću ja da ukrasim svoj krevet. Šta je u mojoj plavoj kutiji? O, lepa polica za knjige. Da, stavit će na nju svoje udžbenice iz umetnosti, astronomije i japanskog. I okačit ću sjelice. Inače, kako ću čitati bez svetla? Ne valja čitati u mraku.
vrtić. Moja omiljena igračka. Jastuci su također neophodni, a ovdje će biti geografska karta. A zalepit ću je ovdje. Odlično, baš mi se sviđa. Sad mogu da legnem da spavam. Moram i ja napraviti lepotu. Dakle, šta je u mojoj roze kutiji? Naravno, ovdje nedostaje ukrasa. Naduvat ću figuricu da bi bilo zabavno. Juj, umorila sam se. Šta je s njom? Da, napokon sam naduvala ovaj roze flamingo. Prelep je. Također mi trebaju roze jastuci. Šta još ima? Ove lampice leptiriće su ekstra. Još ću zalepiti srca. To je baš romantično. Sad je ovdje veoma lepo, mekano i ugodno. Oho, svaka čast. A šta je u mojoj zelenoj kutiji? Da, sve što je zeleno odgovara mi. Kosturi su također super. Odlično. Okačit ću ih ovdje. A ovdje će mi biti polica. Lava lampa. O da, divno. Tamno zeleni jastuci će izgledati baš stilski na mom krevetu. Odlično. Jao, ogladnila sam. Naručit ću hranu iz Meka. Kupit ću sebi svašta. O, hrana je već stigla. Odlično. Zdravo, hvala vam. Doviđenja. O, konačno ću da ručam. Da vidimo šta su sve donali. Obožavam pitu sa višnjom. Sad ću je pojesti. Hej, zelene za mene, daj mi to. Odlično. Okvašteta. Pa dobro, imam još hrane. O, hamburger u plavom pakovanju. Sad ću ga pojesti. Zar ne vidiš da je plavi? Plava je moja boja. Odlično. I ja sam baš gladna. Ćao, čao. Jo. O, tu je još jedan hamburger. Tiho ću ga otvoriti da me ne bi čuli. O ne, primetila je moj hamburger. Pa dobro, uzmi ga. O da, baš je lep. Hvala ti. Ima li još neke hrane? Ne, ništa nije ostalo. Pa zašto? Hajde bre, mora da bude nešto. O, šta je to? Sos? To nije baš ono što sam htjela. Okej, probat ću. Pa, nije loše. Dobro, može se jesti. To nije to, ni ovo, ni to. O, šta je to? Jao, ispraznio mi se telefon. Šta sada radim? Smorit ću se bez telefona. O, šta devojke rade? Sve su u telefonima. A, smislila sam nešto. Zavirit ću u svoju zelenu kutiju. O, da, to mi treba. Televizor. Jedva je stao u moju malu sobicu. A ovdje ću staviti svoju igraču konzolu. E, sad ću se zabaviti. Hej, devojke, ko hoće sa mnom? Imam igrice. Da, ja hoću, dolazim. Biće zabavno, eto, uzmi to. Odlično, šta igramo? Pobedit ću te, vidjet ćeš. Ne, ja ću. To je jako zabavno, cool. Šta se tamo dešava? Hoću ja, hajde zajedno. Samo da vidimo šta rade. Ćao, devojke. Zakasnili ste. Jau, kakva šteta. Šta ćemo sad da radimo? O, imam ideju. Šta hoćeš? A vidi šta imam. Roze monitor. Ali to još nije sve. Imam naočare za virtualnu stvarnost. I upravljači za nas dve. Sad ćemo se nerealno zabaviti. Hoćeš li igrati Minecraft sa mnom? Odlično, hoću. To je mnogo bolje nego igrača konzola. Idemo. Uzmi kontroler, sad ćemo se zabaviti.
Wow, vidiš te, Maju? Šta, je li to igraju Minecraft? Hoću ja. Ja isto, hajde da vidimo. Ćao, devojke! Šta je? Nemojte da nam smetate. Zar ne vidite da smo zauzeti? Što ste tako bezobrazne?